Ovo je Astro Python u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušat ćete astrološku prognozu za juli, avgust i septembar 2022. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u blizancima. Neke stvari o kojima smo pričali u prethodnom klipu i dalje traju. Recimo, rešavate neke stvari u vezi visokog obrazovanja, putovanja, inostranstva, vaših pogleda na svet, vašeg morala, pa i vašeg odnosa prema Bogu i prema religiji. Trebalo bi, ako već niste u zadnjih par godina, onda sada, da prođete neke obuke, seminare, kurseve i sve što budete učili treba će vam u vremenu koje dolazi. A bit ćete u kontaktu sa drugim kulturama i drugim jezicima. Možda ćete puno vremena provoditi u neka obavezna putovanja, koja će biti deo neke obaveze, a upravo u toj oblasti će se pojaviti mogućnosti za napredak pomoću većeg truda i napora. Možete imati neke iznenadni, neplanirane troškove što se tiče inostranstva, ali može se desiti i da imate neke kočnice, izazove i prepreke što se tiče putovanja u inostranstvu, posebno u avgustu. Sada je moguće da ostvarite neka prijateljstva koja će vam unaprediti život, kao i kontakt sa bogatim ljudima i sa strancima. Ispunit će vam se neki planovi, želje i nade. A već duže vremena imate totalnu promenu svesti i podsvesti, što je dovelo do potpune transformacije vaše ličnosti. A to je kod nekih osoba rođenih u znaku ili podznaku blizanaca izazvalo pojavu strahova i fobija. U julu i avgustu imate osjetljiv period što se tiče zdravlja, pa kao savjet idite kod lekara na neke kontrole. Ako vam savjetuju neku intervenciju, ipak proverite da li vam je stvarno potrebna. Proverite grlo i sve što je vezano za grlo, pa i tiroidnu žlezdu, odnosno štitnjaču. U julu i avgustu u svom elementu ste i u svim vrstama komunikacije, putem telefona, kompjutera, društvenih mreža i stalno ste u pokretu i stalno negde putujete. U julu i avgustu vaše misle su usmerene ka sticanju novca i zarade, a imat ćete puno ideja kako da zaradite više para i imat ćete priliv novca najmanje sa dve strane. Ipak imat ćete više para u ovom periodu za koji pričamo, juli, avgust, septembar. U avgustu i u septembru svađalački ste raspoloženi prema svima. Imate puno energije, pa i seksualno, koja će tražiti da se pravilno kanališe. U smislu bolje da pozitivno fizički trošite taj višak energije. Bavite se sportom, pa makar i rekreativno. Jer u suprotnom će se ta energija okrenuti protiv vas i može vam izazvati glavobolje, migrene, nervoze, probleme sa očima, sa sinusima i sl. U avgustu i septembru okrenuti ste ka domu i porodici. Što se ljubavi tiče, u julu ljubav vam sama dolazi. A pošto vi uvek mešate prijateljstvo i ljubav, lako se može desiti da vam se to i sada dogodi. U avgustu i septembru se može desiti da često putujete zbog ljubavi i da imate emotivnu vezu izvan svog mesta življenja, ali lepotu ne treba da tražite preko sveta, zato što se nalazi u blizini vašeg doma. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i konsultacije možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.